uživaćemo u izvođenju maestra Petra Marića, osmostrukog prvaka sveta u klasičnoj, virtuoznoj i elektronskoj harmonici, kao i Vuka Jovanovića, pijaniste, laureata više regionalnih takmičenja i najbolje rangiranog umetnika sa Balkana u svojoj kategoriji. Dobar dan, dobrodošli i izvolite. Kaže, vi ste šampioni, hvala vam najlepše za ovakav početak emisije. Ostanat ćete naravno sa nama, sa ovim vanserijskim talentima razgovaramo u nastavku emisije, a to je više nego dovoljan razlog da ostanete uz nas. Vraćamo se brzo. Dobar dan, još jednom vi pratite emisiju Želim da ti kažem i Petra Marića i Vuka Jovanovića ste slušali pre reklama, a ako ste nam se tek sada pridružili imate obavezu da nakon emisije vratite program i bit će vam jasno zašto sam vam to zadala kao zadatak. Nastupat će nam ponovo, ali pre toga valja i prozboriti po koju. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Vidi se da smo kumovi, odgovaramo isto vreme. Ovo je bilo horski, rekla bih uvežbano. Petre, rekli ste da ste zapravo kumovi. Inače ste nam sami gostovali, drago mi je što je sada Vuk sa nama. Ja prvo moram da kažem da je meni veliko zadovoljstvo da pre svega imam takvog prijatelja i kuma. Naše prijateljstvo traje već sigurno više od 20 godina i to smo krunisali i kumstvom duplim. I evo sada smo počeli da sviramo od ove godine i to se onako baš lepo pokazalo. A kako je kada stojite, odnosno vas dvojica sedite rame uz rame i zajedno stvarate magiju koju smo čuli? Pa prvo bih rekao da je velika odgovornost, pošto svirati sa ovako svetskim umetnikom koji je obišao svet i svuda je svetski poznat, velika je odgovornost, ali veliko zadovoljstvo, jer kao što je rekao Petar, znamo se 20 godina i prijatelji smo i kumovi i znamo kako drugi diše te
svirati je zapravo zaista lako. Dok su trajale reklame, Petre, rekli ste da je važno da se publici ponudi nešto novo, nešto drugačije. Kako publika reaguje sada na ovaj duo? Pa to je interesantno zato što je jako bitno biti aktuelan. A aktuelan ne možete biti stalno sa istim. Tako da ja mislim da i svi veliki umetnici žele svake godine da ponude nešto novo publici. Tako da vidite da i ovi neki klasični umetnici imaju jedne godine sviraju samo Vivaldija, sledeće godine sviraju u kvartetu, onda sviraju solo, onda se vrate nekim korenima da sviraju Baha i tako dalje. Tako da eto, meni je zadovoljstvo da posle tolikih godina sviranja i sviranja solo programa i solo nastupanja širom sveta, sada mogu ove godine i naredne godine da ponudim nešto totalno drugačije, nešto totalno interesantno, nešto što je onako, opet mi smo napravili takav neki program da se približimo što više uhu normalne publike i svako... Ne samo muzičarima. Tako je, da. I to je nešto što je jako interesantno i mislim da će to publika razumeti. Dobro, vi svašta svirate na harmonici. To nije samo tradicionalna narodna muzika, vi ste stvarno to prilagodili sada i modern zvuk, ali bih voljela, Vuka, kao pijanistu da vas pitam šta je u vašoj duši? U redu je, prilagođavamo se normalnim ljudima, kako je Petar rekao, ali da li ste vi u duši ipak klasična muzika? Ja sam u duši klasičar. Ja sam završio akademiju kod nas u Beogradu i moja uvek velika ljubav bila klasična muzika, ali prosto kako ide vreme, ljudi vole da čuju, kao što je rekao Petar, nešto novo i onda mi pokušavamo da prilagodimo i sa našim aranžmanima i klasičnu muziku, da to bude u nekom modernijem zvuku i da mogu i u klasičnoj muzici ljudi više da se pronađu, jer nekako klasična muzika je sada za mnoge ljude onako, ne bih rekao dosadna, ali možda i kao staromodna, malo dosadna i tako dalje. Te ja mislim sa nekim aranžmanima i sa nekim većim zvukom i sa nekom našom koncepcijom kako mi imamo ideju to da zvuči, mislim da se trudimo što više da približimo, što se kaže, običnim ljudima, ne samo muzičarima. I vi konstantno putujete i sada nezahvalno je možda pitati, ali koja publika najlepše reaguje na vas? Čula sam da i u Kini zaista imaju razumevanje i za srpsku harmoniku, ali evo sada i za vas dvojicu zajedno. Ja, na primjer, moram da kažem da je naše zadovoljstvo da se bavimo umetnošću koju ceo svet razume. Muzika je jedan univerzalni jezik i emocija je univerzalna za ceo svet. Tako da, evo, do sada smo bili na raznim mestima, ali moram da izvodi sigurno ovo leto našu koncertnu turneju u Kini, gde smo stvarno svirali u jednim najlepšim salama što može da se svira. Mogu slobodno da kažem da smo svirali u kineskom Carnegie Hallu. Malo smešno zvuči, ali jeste stvarno tako je bilo. Mogu da kažem takođe da smo predno mesec dana svirali prelep koncert ovde u Istorijskom muzeju u okviru ciklusom kroz muzikom kroz muzej i otvorili smo 6. sezonu i tako je bilo lepo i onako neka privatna, intimna atmosfera na koncertu, tako da baš smo uživali i mislim da će sledeća godina biti onako tek bum što se tiče naše muzike i našeg nastupanja. Ako neko je slučajno propustio do sada da vas sluša uživo, Vuče, gde možemo da vas slušamo u narednom nekom periodu? Pa naš program i naše turneje su uglavnom koncipirane za sledeću godinu, za 2026. Imaćemo dosta nastupa u inostranstvu, imamo planirano leto za Portugal, nastupat ćemo u Portugalu, treba da imamo ponovo turneju u Kini, te prosto, eto, to su neki planovi za sada, pa vidjet ćemo šta će još biti. Koji instrument vam fali da naučim ja da sviram do tada, do tog Portugala? Pa bubanj ne bi bio loš. Može, kako ste, to mi je stvarno bila od uvek želja. Neki bubanj da se ubaci, da budemo trio fantastični. Bar neki mali. Može, nije problem, ali s obzirom da ste vi osmostruki svetski prvak u harmonici, postati najbolji nije isto što i ostati najbolji. Jeste, to je mnogo teže da se ostane na vrhu, ali ja mogu da kažem da je jako to jedan interesantan put, jer kada se spremate za takmičenja, vama je cilj nametnut da pobedite. Meni bar. I uvek sam se trudio da radim, da sve stvari pripremim da se to desi. Kad se to desi, onda se desi da se mnogi ljudi i pogube u pronalaženju sebe. Tako da
kada vi pobedite, morate sami sebi dalje da nametnete cilj šta želite. Upravo zbog toga sam ja posle klasične muzike pobedio i varijete muziku, a posle varijete muzike pobedio na onoj električnoj harmonici, što sam prošli put nastupao kod vas sa njom i baš ste se svi iznenadili. Drago mi je, to je nešto što je jako aktuelno trenutno i pojavljujem se na nekim događajima, sad baš dosta ide pred Novu godinu tih nekih korporativnih događaja gde nastupam sa električnom harmonikom i to su ljudi prepoznali kao nešto totalno novo, ali opet s druge strane mora da se zadrži umetnost, a da se opet da ljudi, publici šta voli. Da, ali opet elektronski zvuk koji ste izveli na harmonici definitivno nešto što je izazvalo divljenje i čuđenje od strane publike, jer nisu očekivali to od harmonike. Apsolutno. Koliko sati ste proveli, to će biti naravno pitanje za obojicu, proveli vi za klavirom, vi za harmonikom da biste postali ovo što ste danas? Pa mnogo sati je bilo potrebno, iskreno. Neko voli da kaže manje, neko voli da kaže više, ali realno dosta sati. Treba kontakt sa instrumentom svaki dan, to mora da bude lifestyle, ne može prosto da se sad vežba, ne znam, više, sad manje, to je način života. Svaki dan se mora vežbati 3, 4, 5 sati. Zavisi naravno. Pa dobro. Šta kaže porodica na to? Pa i oni moraju da budu spremni na to, kako da kažem. I to je neka žrtva na koju moraju da se spreme. Ali oni uživaju svakog dana u tim zvucima, tako da ne bih rekla da je to žrtva. Pa oni uživaju, ali već kad to pređe u 3, 4, 5, 6 sati... Pa dosta više. Petre, vas su molili da više ne svirate? Tako je, u nekim periodima života sam stvarno vežbao fanatički mnogo, čak i do 12 sati dnevno kada sam se spremao za najveća moguća svetska takmičenja, ali vežbanje i sviranje nije isto, to moram da se kaže, mora da se to razgraniči, to ljudi ne znaju, isto kao atletičar profesionalni koji sigurno trči na 100 metara, ali ne trči svaki dan na 100 metara i što brže, nego jedan dan radi teretanu, sledeći dan radi psihičku pripremu i tako dalje. Tako da ima i u muzici isto mnogo segmenata koji možda nisu uvek toliko interesantni, ali eto, to je jedan fanatizam koji stvarno razdvaja najbolje od dobrih. Sada, pošto ste toliko dobro poznate, znate se 20 godina i znate sve i vrline i mane od ovog drugog, pa sad da vidimo koje su to Petrove vrline, a koje mane. Pa, mogu bi da kažem i vrlina i mana u jednom. I vrlina je toliko što voli muziku i voli da vežba, ali mana je što toliko hoće da je perfektno sve pod konac da... I to treba izdržati. Petre, isto samo obrnuto. Mi smo obojica perfekcionisti i uvek tražimo najbolje i zato je nekad i teško nama da sami sebe slušamo, jer uvek kad slušate... Nismo zadovoljni, manje više. Tražimo bolje i najviše. Uvek može bolje. Ali to je dobro, jer nas to gura napred. Znate, kad su pitali jednog od najvećih pijanista svih vremena, pa dobro, toliko si svirao, toliko, mislim, kad je bilo najbolje? Pa kaže, a čovjek je svirao verovatno preko 5000 koncerata u životu, pa kaže možda onaj jedan koncert, kaže, je bio okej. Okej, ali samo okej. Tako i mi kad pričamo međusobno posle. Ali dobro, to je ta težnja da se stvarno bude najbolji. Da li imate neku neostvarenu želju? Neki nastup, neka zemlja, neka koncertna dvorana? Evo dva prsta, naravno. Ja moram da kažem, pa sigurno je želja svakog umetnika koji se bavi muzikom kojom se mi bavimo jeste da svira u ovom pravom Carnegie Hallu u Njujorku. Ja sam imao tu... Ne u kineskom. Tako je. Ne ovom sa Temua. Sa Temua. Ja sam imao sreću da sviram i zadovoljstvo u Kennedy centru koja je druga po redu najveća sala u Americi, ali eto, ta neka želja da sviramo stvarno u pravom ovom Carnegie Hallu je možda čak nešto što se sprema i za sledeću godinu. Bravo, dobro. To je sad nešto onako provučeno, ali... Nagoveštavamo, ali dok se ne desi nećemo da trčimo. Dobro, ja ću da držim palčevi, da navijam za to da ostvarite tu neostvarenu želju, a vi?
navijam da sviramo tu. Naravno, to je san svakog umetnika da nastupa u Carnegie Hallu. To je jedna od najlepših, ako ne najlepša sala na svetu. Sigurno sam da ste kao dete i kada ste počinjali imali nekog uzora. Da li i danas postoje isti ti uzori ili smatrate da ste dostigli? Jeste, imao sam uzora Vladimir Horovic, to je jedan ruski pijanista kog sam slušao od malena i on je možda jedan od najvećih pijanista u istoriji pijanizma i dan danas. Ljudi su čekali u redu 2 dana za njegov koncert, te on mi je definitivno uzor. Bio i ostao. Čekat ćemo jednog dana, 2 dana za koncert. A mogu ja da spomenem mog uzora? Naravno, to je bilo naredno. Evo, da spomenem Novaka Đokovića, koji je dan danas isto neka zvezda vodilja za sve nas koji smo, kako da kažem, koji želimo da budemo na samom vrhu i čovjek koji je i dan danas fenomenalan i drži porodicu na okupu, što je jako lepa stvar, pored svega i svih stvari što ga okružuje. Sigurno jedan od uzora, ne samo za mene, nego verovatno mnoge Srbe. A kako je svirati za Novaka Đokovića? Prelepo, normalno, obično. Čovjek je i kao i svi drugi od krvi i od mesa, ima emocije, ima i on dobre dane i loše, tako da jedan apsolutno normalan čovjek za koga ja imam samo reči hvale u svakom smislu. Jasno, ali prosto svirali ste vašem uzoru, zato sam vas pitala. Na što on najviše reaguje? Koje su njegove omiljene? On je Srbin sa poreklom sa Kosova, sigurno voli te na tu stranu pesme najviše i srpske pesme prave ove. A Celine Dion? Celine Dion je bila u tom baš Kennedy centru kada sam svirao u Washington DC-u, sedela je u prvom redu, ja sam svirao Titanic, tako da je to nekako se poklopilo, ima fenomenalno sećanje na to. Fantastično. Kada prepoznajete tako neke poznate likove u publici, je li ima mesto za tremu ili ste se vi toliko srodili sa vašim instrumentima da prosto... Pa znate kako, uvek postoji neka vrsta uzbuđenja i treme, zato što to je dokaz da vam je stalo. Znate, kada nemate tremu, kako to da nazovem tremu? Naravno da sa nastupima, naravno da sa iskustvom, ona je sve manja i nije sad to, kako da kažem, neko toliko veliko iznenađenje na sceni, ali opet stalo vam je da sve prođe dobro, da bude dobro. Svako ima malu tremu, uvek. Ja jedva čekam ponovo da uživam u vašem izvođenju, tako da prepustit ću vam... Ja samo moram da kažem, mi smo na početku odsvirali kompoziciju Queen, We Are the Champions, a sada ćemo da se prešaltamo na nešto totalno drugačije, da se vratimo u Srbiju i da osviramo jedan naš specijalni aranžman, Kola. Fantastično, ja se radujem, ispratit ću vas do vaše bine. Mnogo mi je drago, Petre, a hoćete da pridržim sako, da budem pravi džentlmen? Možemo se pozdravimo. Hvala, najlepše. Dok prelazite tamo, Vuče, samo bih hvala, slobodno vi, da proverim šta za vas znači klavir? Pa, emocija. Emocija. Emocija, najviše bih rekao emocija. U jednoj reči da opišem. A Petre, harmonika? Smisao života. Smisao života, to je jako lepo. Smisao života, pored dece i porodica. Dobro, naravno to na prvom mestu, pa onda harmonika i sada ćemo čuti Kola, Vuk Jovanović, Petar Marić, hvala vam najlepše na gostovanju, čekamo vas ponovo u našem studiju, izvolite. Hvala vam.
Vidi se i taj smisao života i ta emocija. Još jednom za klavirom Vuk Jovanović, harmonika Petar Marić. Vidjet ćemo se mi još dosta puta kod nas u emisiji. Čekamo narednu godinu i celu vašu turneju. Hvala vam najljepše i na gostovanju i na današnjem izvođenju. Hvala puno.